Zdravo, moje ime je Sofija i dobrodošli u novi Beauty Bang Theory video. Danas pričamo o Lily Hallu i neke stvari ja sam kupila online i zapravo pre nego što počnemo sa ovim, želim da vas zamolim ponovo, jako mi je žao što moramo da pričamo o ovome, ali molim vas da budete odgovorni, bilo da idete u online ili offline kupovinu, tako da, eto. Samo to ukratko, a pokazat ću vam sve proizvode koje sam kupila u Liliju od prethodnog videa ovog tipa i iskreno se nadam da ćete uživati, tako da možemo da počnem odmah. S obzirom da sam kupila samo jedan komad šminke, ubacit ću ga odmah ovde. U pitanju je još jedan put Catrice HD Liquid Coverage, moj omiljeni puder, nijansa je 10, ukoliko nekoga interesuje, njega imam sad i u apsolutno svakom videu koji sam snimila, hiljadu puta sam ga spomenula, tako da neću daviti, meni stvarno odličan. Jedina napomena da ukoliko imate suvu kožu, vodite računa da je dobro hidrirate pre njega, inače sve ostalo mu je apsolutno savršeno. Ovo je bila jedna, stajala je pored kase kupovina, ovo je Afroditina maska, Y mask, 4D laser transformacija. Piše intenzivna nega u borbi protiv bora, patentirane mikrosfere morskog kolagena tokom nanošenja na kožu prodiru duboko linije bora i zaglađuju ih. Masku u izvršnom sloju nanese na očišćenu i toniranu kožu i ostavite da deluje 15 minuta, zatim ostatak umasirajte u kožu. Nemam pojma kakva je, javit ću vam kada je budem probala, ali delovala mi je onako zanimljivo, nisam je vidjela ranije, zato sam je i kupila. Nakon toga, već sam vam spominjala da sam kupila Garnier bio proizvode, međutim, rešila sam da kupim i ovo ulje, s obzirom da stvarno sve više uživam u uljima, što zbog masaže, što zbog nege. U pitanju je njihovo ulje sa lavandom, koje je za sjaj i za uglačavanje kože, kako ovde piše. U svakom slučaju, ono dolazi i u kutiji i pričat ću vam, naravno, detaljnije utiske. Samo sam ga jedan put probala, bilo mi je skroz okej, ali pričat ću vam detaljnije o njem. Nakon toga, Neutrogena Hydro Boost kolekcija je stigla kod nas i mnogo sam srećna, ako ste gledali, mislim da sam to snimila u wish listi za 2020. Tako da sam kupila njihovu okoločnu kremu, ima klasika 15 ml, probala sam je par puta i stvarno mi se sviđa, imam i danas kao bazu, kao i njihova dnevna krema. Inače, ovo je gel, water gel krema, a imaju i gel cream, odnosno kao gelastu kremu. U svakom slučaju kupila sam ovu, ona je namenjena za kombinovanu kožu, ne za suvu, međutim kako je sad leto, vrućine, znam da će mi se te zone više masiti, tako da sam zbog toga kupila ovu koja je namenjena mešovitoj koži. Nemam pojma, za sad mi je ok, probala sam je samo nekoliko puta, ali naravno pričat ću vam detaljnije utiske, ali ono što sam žela da vas pitam jeste da li biste pre voljeli da slušate utiske o Garnier Bio kolekciji ili o Neutrogeni, jer se sad dvoumim koju da počnem da testiram onako samo nju jedno mesec, mesec i po dana, tako da pišite mi da li hoćete Neutrogenu ili Garnier. I za kraj, stvarno nisam mogla da odolim, kupila sam Zjaje Goat's Milk okoločnu kremu. Ona dolazi u ovako maloj bočici, takođe od 15 ml. Znate koliko obožavam njihovu dnevnu kremu, ona je apsolutno jedna od najboljih koje sam probala, tako da sam zbog toga kupila i ovu okoločnu. Ona je i ranije bila dostupna u inostranstvu, ali mislim da se sada nedavno pojavila kod nas po prvi put. Tako da javljam vam utiske, a bila je stvarno povoljna. Pišu vam sve cijene, ali baš sam se iznenadila koliko je bila jeftina, tako da nisam mogla da preskočim. Prvi proizvod za negu tijela je isto Neutrogena Hydro Boost. Piše da je ovo inspirisano negom kože i da je brzo pijući sprej za telo. Obezbeđuje negu telu napređenom formulom za hidrataciju lica, za izuzetno zadovoljavanje žeđi, izvinjavam se, vaše kože, njenu elastičnost i blistavost tokom cijelog dana. I tako dalje i tako dalje. Što se tiče ovoga, probala sam ga, međutim ja bih rekla da se ovo baš brzo troši, s obzirom da mi je nestalo onako prstipo, rekla bih, za jedno mazanje, ali samo nisam sigurna da li je to, da li možda već bilo malo prazno, prosto dokle punjena bočica, stvarno nisam obratila pažnju za to prvo mazanje. Koža mi jeste stvarno bila hidrirana, međutim nisam sigurna koliko je pumpica najsjajnije rešenje, pogotovo zato što ovo ima pumpicu poput onih sprejeva za kosu, nije pumpica kao za sapun za ruke, tako da ne znam, probat ću još, nisam nešto pala u nesvest,
podcast, ali eto, mislim, posle prvog mazanja to i nije za očekivati, svakako ćete slušati detaljnije. Nakon toga, po vašoj preporuci, Velnea krema za stopala koja se drži u reu, glicerin i shea puter. Ovo sam kupila i opet probala samo jedan put ili dva put. Za sad mi se sviđa, ali neću još uvijek da skidam moju veoma zdravu kremu sa trona, ali za prvih par korišćenja stvarno je odlično. Konačno, sam pronašla i to online, ovaj Lotion Pink Chocolate. Pričala sam vam o ovoj kupki istoj Velneinoj koja mi je bila fenomenalna i koja predivno miriše, i ni u jednom Liliju u Kragujevcu nisam uspela da nađem ovaj Lotion, bukvalno samo su imali onaj džumbir, tako da sam ovo na kraju naručila online kada sam naručivala neke druge proizvode i mnogo sam srećena. Ja sam probala par puta, okej mi je, predivno miriše i koža nastavlja da miriše, ali onako kad se njušnete, nije da sad gušite ni sebe ni druge, ali nešto nisam primetila da je preterano negujuće, ali opet, mislim, ovo su, nisu čak ni prvi utisci, ovo je prvo korišćenje, tako da definitivno ću vam pričati više. Nakon toga, ja znam da sam vam dosadila i mene će Nega nije skupa da otera u bankrot, bukvalno, ali kada sam videla kod nje na Instagramu recenziju za ovaj Paradise Gel, morala sam stvarno da ga kupim. Ona je pričala detaljnije o njemu, ostavit ću svakako da to pročitate, međutim, prodala mi ovaj proizvod kada je rekla da se može koristiti kao maska na licu. Ja sam vam pričala x puta da stvarno maksimalno se trudim da ne kupujem nikakve sheet maske, s obzirom da smatram da nisu dobre za ekologiju, tako da mi se mnogo sviđa ideja da imam ogromnu masku za lice koju mogu redovno da koristim. Znam da postoje i proizvodi koji su baš maska za lice, ali eto, probat ću ovaj. Malo pre smo ga otvorili prvi put i Saša, ja sam se oduševila kako miriše, tako da za sad mi se to sviđa. I za kraj, znate da ja uvek jurim ove ogromne sapune, a ovo mi je omiljeni miris u litarskom pakovanju koji nisam ni znala da postoji. Ovo je Palmolive Milk and Honey, odnosno mleko i med, i piše da je 1 litar i da je za ovu kesu iskorišteno 80% manje plastike nego za jednu onu bočicu sa pumpicom, tako da velika preporuka. Kupila sam pre svega moju farbu i znam da sam neofarbana već 3 meseca, hvala koroni, i na kraju ću morati sama jer ja još uvijek nisam spremna da odem u frizerski salon. Tako da sam kupila, bila je na onom popustu 360 dinara i stvarno se mnogo isplati s obzirom da je 200 dinara jeftinije kada je na popustu, tako da sam kupila jednu kutiju. Nakon toga, po vašoj preporuci, kupila sam L'Oreal Dream Long kolekciju. Ovo je šampon. Ja ih razlikujem tako što je sa gornje strane poklopac, a na balzamu je sa donje strane poklopac, kao i kremu za kosu. Ja inače kreme za kosu mnogo volim, ovde piše da je krema za dugu i oštećenu kosu, moje to nije, ali svakako volim kreme. Želite dugu kosu, ali stalno morate da skraćujete oštećene krajeve, ovo je No Haircut Cream, odnosno produžava vreme do sljedećeg šišanja. U svakom slučaju, stvarno se radujem isprobavanju i mnogo mi se sviđaju pakovanja ovoga, a 1000 puta su mi preporučili, tako da nisam mogla da ne kupim. I za kraj, kupila sam Wash & Go ovaj sprej za raščešljavanje. On je onaj dvofazni sprej koji treba da promućkate pre toga i nisam ranije vidjela, mislim da je ovo neka nova kolekcija. Vidjela sam da imaju i plavu verziju, ne znam sada u čemu je razlika, ali u svakom slučaju stvarno mi se sviđa ovako kako izgleda. Inače, piše pozadi da je za balzam za lako raščišćavanje kose sa kokosovom vodom. Tako da probat ću, poću da vam javim utiske, znate da sve što ima kokos kod mene prolazi, tako da se iskreno nadam da će mi se svidjeti još nešto pored mirisa. Toliko u ovom Lili holu, iskreno se nadam da ste uživali. Još jedan put vas pozivam da budete odgovorni i prema sebi i prema drugima kada odlazite u kupovinu ili naručujete online, a svakako mi pišite vaše preporuke, šta ste to vi nedavno kupili ili šta želite da ja isprobam, a da se može kupiti u Lili. Toliko od mene za danas, ljubim vas puno i vidimo se vrlo uskoro. Ćao!